Pozdrav, ja sam Budo. Ja sam Matt. Album koji ćemo vam predstaviti zove se... Buka Vesela. Buka Vesela. Jahve gospode naš, divno je ime tvoje po cijeloj zemlji. Ko ima nedužne ruke, ko sačuva čisto srce. O Bože moj, spasenje moje. Buka Vesela je inspirisan psalmima. Znajte da sam ja. Imamo 10 pjesama na albumu. Vrlo dobrosti, skoro srećku i milosti. Gospod je moj, on kralj je moj. Šta ti mogu dati, osim srca svoga? Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Uživajte.